znate, sećate se kako je sve to bilo. Da. Kako to? Ajde sad. A tu su... Tu mi je sad otac. Otac i majka. Da, majka još mi je živa. Da. Koji je, znači, 20 godina plaćao. Ne, ali plaćao. Pogledajte kako se to održava, kakav je odnos prema svemu. Pa joj znamo svi ko ne zna znam, pa joj. Zato i kažem, mislim. Da. A šta su odneli sve? Odneli su, znači, ovaj deo, ceo ta marama put od bronza koja je vajana. A tu je bila marama od bronza? Da, koja je vajana. Prvo je vaja radio, pa je onda to preliveno. I postolje je celo bilo bronzano. I to ovako, do ovde, sigurno. Da. I odavde ova baklja koja je bila. I onda je krst iščupan i oštećen, vidite koliko je oštećen sad. I to je ogromna veština. Kad je to bilo? Kad se ti to... To je za zadušnice, ovaj... Kad si, za zadušnice, kad smo se pojavili, tad je bilo ovo. Odneto? Odneto. Kad je to bilo, skoro? 19. juna. Da. Ajde da sad... Da bi se njemu desilo posle 15 dana. Znaš, da ne gledamo... Da ne gledamo to koliko to košta. To je ljubav. Tu već, tako je. Od ljubavi nema ničega. O finansijama sad već to uopšte ne želimo da ovo je to košta i previše, ali hoću da kažem ovaj stres, prizor i šok. Zato je još bolnije, da. To je najstrašnije.